nastavljamo naš jutarnji program. Pod sloganom Probudi zmaja u sebi Nadi Ciganliji se ovog vikenda održava Dragon Boat Festival. Milane, je li počelo ovo neobično takmičenje? Jao, zavidim ti što si pored reke, moje omiljeno mesto. Jovana, ja na Beogradskom moru iskoristio sam priliku, ovo lepo vreme, sunčano i toplo, da dođem i malo se raskladim na jezeru i mogu ti reći da je, iako je tek 11:10, tolika gužva na Adi, toliko ljudi se parkiralo okolo, naravno, nema Htedoh reći nema kupača, kad ono, međutim, pogledajte vi ovu sliku. Iako, evo da iskoristimo priliku da apelujemo, ne nikako, kupanje u jezeru, dragi Beograđani, još nije dozvoljeno. Mislim, to činite na svoju odgovornost, budući da sezona kupanja kreće tek za mesec dana. Tako da oprezno dođite, sunčajte se, rashladite se malo uz neko piće na Adi, ali nemojte ulaziti u vodu da se kupate, još je rano. Sa nama Ana Duduković, koja će nam pojasniti detalje oko ovog neobičnog takmičenja. Mi smo u jednom čamcu u obliku zmaja. Ana, zdravo. Tako je, zdravo Milane i pozdrav svim gledalcima Pink televizije. Mi smo trenutno u Zmajevom čamcu. Danas je 6. Dragon Boat Cup za studente i srednjoškolce. Trenutno srednjoškolske ekipe se pripremaju, idu ka startnoj liniji i za koji minut će krenuti ta finalna trka. U finalu su nam 3 srednje škole, u pitanju su 14. gimnazija, gimnazija plus i brodarska škola. Za to vreme se pripremaju studentske ekipe za sledeću njihovu finalnu trku. Evo ovde sa nama. Evo vidimo na obali čeka ekipa da uđe. Tako je, čeka ekipa Poljoprivrednog fakulteta. Ajde da vidimo ekipu Poljoprivrednog fakulteta. Jeste spremni za takmičenje? Ma bravo, moji zemunci, idemo samo jako. Tako je, oni su se u prethodnom periodu pripremali, imali treninge, evo došli su danas ovde da pokažu šta znaju i šta umeju i naravno da najbolji pobedi. Ovo je prvi dan takmičenja, šta očekuje sve one koji možda danas ne mogu da dođu na Adu, doći će sutra, šta će biti na programu sutra? Tako je, sutra imamo prvenstvo Beograda i već tradicionalni Dragon Boat Festival na kojem učestvuju klubovi, danas su znači srednjoškolske i studentske ekipe, a sutra su malo starije da kažem. Profi, tako je, tako da ako želite da vidite kako to izgleda profi, dođite sutra na Adu Ciganliju. Trke će se odvijati na distancama od 200 i 500 metara. Prosto kada prolazite ne možete da ne zapazite. Prvo vizuelno, zato što su ovi čamci jako dekorativni sa glavom zmaja. Evo, kolega, da li mogu da te zamolim, Joksa, nekako da odeš tamo do ekipe koja čeka da uđe, da vidimo tu glavu zmaja. Ana i ja ću da odem, ajde i ti sa mnom, da odemo, da pustimo ekipu da uđe u svoj čamac. Momci i devojke, izvolite unutra da vidimo gde je Dobošar. Ajmo, vreme je. Da vidimo, da li ste spremni? Ćao. Ćao, dobar dan. Filipe, do pobede danas ili? Pa, nadamo se u prva 2 mesta budemo, pomerimo malo tradiciju od preprošle godine smo uzimali bronze, nadamo se plasmanu na eventualno zlato ili srebro, a što se kaže, trka za finale veoma uskoro i što kaže, ostanite uz nas. Želimo vam da pobedite. Koliko ima vas članova posade u čamcu? Nas je ovde 12, plus bubnjar 13 i plus naš kormilar 14, tako da 40 ljudi u jednom čamcu za ovu disciplinu, ali sutra nas čekaju discipline velik čamac 20 ljudi i mali čamac 10 ljudi. Veliki čamac 20 ljudi? Da. Dobro, znači mene ne primate da budem bubnjar? Pa možda jednog dana. Ali danas ne. Dobro, nema veze, evo iskoristit ću priliku još jednom da se oprobam ulozi bubnjara, upadajte u čamac i želimo vam sreću naravno da pobedite danas, a takmičenje su sutra. Ana, da li možda imaš još nešto za kraj da dodaš? Ništa, samo da pozovem sve Beograđane da dođu na Adu Ciganliju, da uživaju u ovom spektaklu na vodi, da vide ovaj neobičan čamac, ovu neobičnu posadu sa bubnjarem koji daje tempo i kormilarom kojim upravlja ovim čamcem, tako da su svi dobrodošli sutra, a i danas. Biće vrlo zanimljivo uživajući i bodreći takmičare na ovom sjajnom događaju, tradicionalnom Dragon Boatu. Ana, hvala. Hvala i vama, ekipo. I toliko, pozdrav sa Ade Ciganlije. Neka najbolji pobedi.